Ronilac. Voleo je da roni i istražuje morsko dno. I evo, gde prevrće amfore kod olupine drevnog broda. Poneka veća riba ga trgne. Dok radi, spora prašina se diže sa dna. A onda nabasa na kamenu bistu. Virila je do pola iz peska. Čistio ju je dugo od algi, školjki, korala. I što je više otkrivao, više se iznenađivao, sve dok nije očistio veći deo dobro očuvanog lika. Nemoguće. Pa to sam ja, pomislim. Sličnost je bila očigledna. Čak i ožiljak na bradi isti. Bože, a na ovom mestu je potonuo antički brod. Ko je bio moj dvojnik? Zaplival u strahu ka površini mora, kao da je video Ajkulu, a ne sebe.